Osnovna škola Simeona Ranicki iz Stare Pazove je među 12 škola u Srbiji kojima će biti uručene zelene zastave u okviru međunarodnog programa Eko škole. Zelene zastave se dodeljuju školama koje su u prethodnoj školskoj godini ispunile uslov za sticanje statusa međunarodne eko škole. U petak 12. decembra u hotelu Šumadija na Banovom brdu, znači u Beogradu, biće zvanična svečana dodela zelenih zastava za 12 škola u Srbiji. Među tih 12 škola je i naša škola, osnovna škola Simeona Ranicki. I na naše veliko zadovoljstvo mi ćemo prezentovati naše iskustva i naš rad u toku protekle, odnosno prošle školske godine. Takođe, bit će održan godišnji sastanak koordinatora škola projekta Eko škola, gde ćemo takođe dati neki svoj doprinos.